Dame i gospodo narodni poslanici, uskoro država Srbija, zakon Evropske unije. Gospodine ministre, to nije s vama poteklo, to je znači, kao što sam malo pre rekao, već 18 godina u kontinuitetu i to je nešto što nije dobro. Član 4 predloga ovog zakona se odnosi na član 20 osnovnog zakona i u prvom, odnosno u zakonu o lokalnoj samoupravi je bilo predviđeno zadaci iz nadležnosti lokalne samouprave, a vi sada to opisujete kao oblasti koje su nadležnost lokalne samouprave. To je procesne prirode, jedan član koji neće uticati bitno na poboljšanje uslova u određenim lokalnim zajednicama. Vi bi mogli u narednom periodu više da iskoristite autoritet ministarstva na čijem ste čelu, pa da kažem i vaš autoritet da tamo lokalnim samoupravama u kojima se ne živi baš najbolje, gde su izborni proces je takav kakva jeste, građani su želeli da ih određeni ljudi zastupaju u svojim lokalnim samoupravama, imamo taj izbor, ali nema napretka, nema boljitka za građane koji žive u tim mestima. Probajte malo to da uradite, a jedan od načina, odnosno mesta gde bi trebalo da intervenišete, vi ste rekli da se tu radi o racionalizaciji zapošljavanja, evo mi vam iz Srpske radikalne stranke kažemo da to nije baš tako. Mi u lokalnim samoupravama nemamo dominantnu ulogu i ako smo negde učesnici u vlasti, to je uglavnom nigde nismo na mestu predsednika opštine, da mi to zbog sebe tražimo. U mnogim lokalnim samoupravama zbog načina na koji se sada može vršiti zapošljavanje. Govorimo isključivo u situaciji kada je potrebno zaposliti mlade, stručne i kvalitetne kadrove da bi lokalne samouprave koje nisu razvijene mogle da se razvijaju. Procedura koja se koristi je veoma složena i komplikovana, a i u najvećoj meri o tome odlučuju, znači, ta vladina komisija, a na predloge vladajućih stranaka, pre svega Srpske napredne stranke, a onda iz nekih mesta i drugih, ko će biti zaposlen. Privodite kraj. Probajte da to bude na drugačiji način, da ne bude pod ovim uslovima.